U Beloj kući ponovo odjekuje svađa, jer su se reality zvezda Jelena Golubović i Zorica Marković sukobile tokom emisije Pitanja gledalaca. Režiserka je brutalno izvređala pevačicu Zorica Marković i Jelena Golubović pono žestokom u klinču, prvo je došlo do verbalnog sukoba, a zatim je obezbeđenje ušlo, kako bi ih razdvojilo. Draga moja Zorice, boli te moja pobeda, i što imam puno fanova, ti si jedna primitivna seljančura iz Kosjerića. Skini mi se sa grbače. Nemoj majku moju da uzimaš u usta, ona je za tebe gospođetina iz Karađorđeve ulice. Idi čuvaj ovce prostakušo nepismena, nemoj da si mi se više obratila. Urlala je Jelena. Majmune jedan, sjaši. Nemoj ja da ti se nakačim na vrat, neće ti biti dobro, ima da te razbijem. Ima da te rasčepim, budaletino jedna bolesna, vikala je pevačica. Nakon burne rasprave, pevačica je skočila na režiserku, pa su ih razdvajali za drugari i obezbeđenje, kako ne bi došlo do t*** asterisk če.